Trend reporter. Poštovani slušalci, primetili ste da smo od Jelakca do Rokca putovali malo duže, a razlog je bio taj što smo svratili u jedno seosko domaćinstvo, u jednu domaćinsku kuću da popijemo kafu u porodicu Dunjića, dve starine, šporet Pucketa, Radio Beograd, emisija za poljoprivrednike i malo lepog ćaskanja u ovom našem visinskom delu župe, pa evo za 10 minuta već smo se našli u Ploči. Sa nama je gospodin Milićević, Milivoje, predsjednik izborne komisije, odnosno biračkog odbora. Dakle, dobro vam jutro. Dobro jutro. Dobrodošli u Trend radio. Hvala lepo. Recite mi, da li je sve ovde profunkcionisalo jutros kako valja? Biračko mesto broj 4, koje obuhvata naseljena mesta Ploča i Vranštica, otvoreno je na vreme i sve funkcioniše regularno i kako treba. Sve funkcioniše. Ima li odziva birača? Za sada je odziv dosta slab, do 8 časova je glasalo 8 birača, očekujemo da će u prepodnevnim i popodnevnim časovima da se izlazak birača znatno poboljša. Pa kažu da su bile dve jake svadbe ovde noćas, pa će narod malo kasnije da se probudi, je li tako? Da, sigurno. A danas idu na reprizu, pa prema tome usput će verovatno svratiti na glasačko mesto. Da, pa očekujemo da će ljudi doći da glasaju. Mislimo da će izlazak birača da bude na nivou prošlih, to znači negde oko 50% izaći. Oko 50%. Vidimo ovde neke kalemove, to je verovatno za telefonizaciju. Da. Kako tu teku stvari? Ovih dana se radovi izvode na popravci telefonskih veza i očekujemo da ćemo posle petomesečne pauze i kvarova da ćemo konačno rešiti to pitanje. U zdravlju i veselju da rešite pitanje telefona, pa ćemo onda moći lakše da se čujemo, ne moramo možda čak ni da dolazimo na lice mesta. Svakako. I da imamo sve informacije iz ovoga vrlo egzotičnog kraja koji se zove Gornja Župa. Hvala vam što ste bili sa nama. Hvala i vama. Prijatno.